poštovani gledalci, još jednom dobro jutro. Dobro jutro Srbijo, dobro jutro svima koji su se umeđu vremenu probudili i pridružili se našem jutarnjem programu. Kao što sam i rekla, 8 je časova, tako da je vreme da predstavim i našeg narednog gosta. Jel se slažete? Apsolutno. Hvala vam. Naš gost u narednom satu je gospodin Dušan Bajatović, direktor Srbija Gasa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dušane, svi govore o gasu, o energetskoj situaciji u Evropi, o da li će se Evropa smrzavati, da li će u Srbiji neće biti zime. Kad gledaš te analitičare koji govore o svemu i svačemu, ti koji vodiš taj posao 10 godina, koji si doktorirao... 14. 14. A jesam i doktorirao. I doktorirao si na tome. Kako tebi to izgleda? A to je... Dobro, ljudi su zabrinuti, to je normalno. Pre svega, mislim da je dobra vest, plasirali smo je, da kažemo, u smislu brojki. Juče ili prekjuče smo govorili o tome, vidim da su to svi preneli, to je dobra vest za građane Srbije. Znači, Srbija je praktično obezbedila sve potrebne količine gasa, kako u garantovanim ugovorima koji idu, pre svega, to je ta isporuka kroz Balkanski tok, nastavak Turskog toka, kako u skladištima, što u Srbiji, što u Mađarskoj. Ja ću još jednom ponoviti te čuvene brojke. Mi smo završili, znači, skladištenje gasa u Banatskom dvoru, tu smo negde na 280 miliona. Do kraja septembra će Rusi utisnuti isto toliko. Praktično ćemo mi u Srbiji imati 550-560 miliona metara kubnih gasa uskladišteno. Imaćemo u Mađarskoj, za sada smo nešto preko 350 miliona, još uvek, znači, skladištimo. Radi se u ugovorima koji imaju visoku fleksibilnost kad su u smislu mogućnosti povlačenja gasa iz tih skladišta, što znači da ćemo moći ono čuvene stvari da peglamo pikove kad je najhladnije i tako dalje. Imamo redovnu i garantovanu isporuku i to je u stvari najvažniji deo isporuke. To je ovaj aranžman koji su napravili predsjednik Vučić i predsjednik Putin, gde zaista ja moram da kažem, izneću ponovo cifre, ljudi treba da ih znaju kakav je kvalitet tog ugovora. Znači, trenutna cena je 368 dolara za 1000 kubnih metara. U idućem kvartalu će biti 420, pa u prvom kvartalu iduće godine 430, pa onda u drugom kvartalu iduće godine, znači kraj grejne sezone, kako ga mi shvatamo, 388 dolara, to je ta čuvena naftna formula. Dve trećine gasa ide po toj formuli. Evo sad samo male cifre, da koliko smo razmišljali dobro i unapred. I dobro je što imamo taj dugoročni ugovor, on je sada na 3 godine s Rusima. Zamislite vi sada tu cenu od 400 dolara, a juče se berza zatvorila na 2800. U jednom momentu je bila 3500. Pogledajte koja je to razlika. Srbija praktično u ovim momentima gas dobija iz aranžmana sa Rusijom od 6 do 9 puta jeftinije nego što bi to bilo da kupujemo na berzi. Cene na berzi su se kretale u poredu posljednjih kupovina, kao što ste videli. Mi nismo kupovali, naravno, po najvećoj ceni. Kretale su se od 1200 dolara, tamo negde ranije ove godine, praktično do 3000 ili čak i 3500 dolara, da kažem, u ovom drugom delu godine. Kupujemo i nešto što nije u sklopu ovog sporazuma, možda trećinu ili... Trećinu otprilike moramo da kupimo, zato što je u Srbiji značajno porasla potrošnja u industriji, znači nama je potrošnja kod stanovništva. To su nove investicije. To su ove nove investicije o kojima se često govore. Može nekog da ispori ili da ne ispori, ali je fakat da je industrijska proizvodnja u Srbiji porasla, da je potrošnja gasa pre svega u industriji, dakle, porasla i upravo u tome i jeste... Prvo, niko neće da otvori proizvodni pogon ako nema gasnog priključka i ako nema puta. Sad morate da imate put, električnu energiju, komunalno opremanje, znači vodu, i morate da imate gas, bez obzira koliki je industrijski, u industrijskom smislu, potrošač. Da li ćete ga koristiti samo kao grejanje ili delom kao sirovinu, ili kao radni pogonski gas u smislu da imaju potrebu za toplotnom energijom, svejedno, nijedna ozbiljna investicija se više ne može sprovesti, ponavljam, bez obzira koliko je veliki potrošač, a da u stvari ne uradite gas. Zato je u Srbiji dosta ubrzane ove investicije. Ja ću podsjetiti i na posljednje ugovore, to je Beograd-Valjevo, pa tamo prema Loznici. Radi se gore onaj deo dalje od Leskovca do Vranja, tamo će biti dve nove fabrike velike i radi se interkonekcija prema Makedoniji, radi se interkonekcija prema Bugarskoj. Tu se nadam da ćemo imati pristup tom LNG-u tamo kad se završi interkonekcija Grčka-Bugarska, to će biti ovih dana. Aleksandropolis. Aleksandropolis, to je sad taj terminal. A eto, to nazvam, imat ćemo i taj američki gas, ako ga bude. Kratkoročnim kapacitetima kroz Turski tok može se nešto dobiti sa TAP-a ili TANAP-a. Nema mnogo viškova, ali nešto malo. Bugari, videli ste kako su prošli tom negativnom politikom. Oni sad imaju samo milijardu iz Azerbejdžana, treba im 3,5 milijarde, pa ponovo pregovaraju s Rusima.
o čuvenom plaćanju u rubljama, nego da zaokružimo mi i sada Srbiju i možda Mađarsku koja nam je, da kažem, pomogla u smislu da koristimo skladične kapacitete u Mađarskoj, ali i Mađarska sada glavne količine gasa, a videli ste da su naručili dodatne količine gasa, evropska zemlja koja je trenutno sigurno najbezbednija, izvinjam se, možda posle Srbije, ali koja se potpuno spremila, znači, za tu, da kažem, gasnu krizu i za eventualno nedostatak gasa, upravo tražeći izuzeće od evropskih sankcija. Ja mislim da će tu biti izvesna doza solidarnosti između Srbije i Mađarske, a to je pokazalo i prisustvo Sjarta na Otvorenom Balkanu. Tu su bili Albanci, nemaju i Crnogorci, nemaju neke gasovode, Makedoncima fali gasa, ali sama činjenica da su recimo i zemlje koje su prisustvovale tom sastanku Otvoreni Balkan, malo se pilo vina, ali se mnogo pričalo o solidarnosti u oblasti energije. I ako ima viška struje, da dostavimo jednim drugima koji ima mogućnost da pomogne u gasu, pošto viškova gasa nema, ali možemo da iskažemo određenu solidarnost. Ali i predsjednik Vučić i Rama i Kovačevski su rekli da oni zajednički izađu pred Evropsku uniju da traže neke povlastice oko cene struje. Pa, dobro, znate šta, to je sad dosta široka priča. Radi se o privatnim kompanijama. Postoji pokušaj Evropske unije da ograniči cene gasa i cene struje. Kod ograničenja cena električne energije to je malo izvodljivo, jer pitanje je dogovora. Mada, znate kako, da ne bude to kao sa vakcinama. U Francuskoj trenutno od 52 reaktora radi 24. A Francuska 70% struje dobija iz atomskih centrala. Ako to bude tako i ako budu postali manjkovi struje, jer ne uspije se dovoljno brzo aktivirati ugalj, Nemačka je deaktivirala atomske centrale, te velike i razvijene industrijske zemlje. Dobro, vraćaju i sada. Pa dobro, ali znači šta? Termoelektrane u Britaniji, osnovne rudnike, uglja. Sad i Nemačka radi LNG terminal, traže se veće isporuke od Norveške. Čekaj, oni nemaju ni jedan terminal za američki gas u ovom času. Nije za američki, postoji i katarski i ruski LNG. Oni jednostavno računali se na cene isporuke gasa koje su mnogo pouzdanije. Međutim, sad je u prvom planu politika, a ne ekonomija. Videli smo da veliki industrijalci u Nemačkoj kritikuju Šolca, a neki dan je, čini mi se, su Austrijanci dali zvanično saopštenje kao važna evropska zemlja da u stvari ove sankcije koje se uvode Rusiji, a zvanično nisu uvedene sankcije na gas, dakle to je velika igranka, nafta se mnogo drugačije, ona se vozi brodovima, a gas ne možete baš tako lako da stavite u kantu, postoje posebni uslovi, jel? Visoki su pritisci i prerada. Bilo kakvog naftovoda. Samo da završim. A to je pitanje šta će da se desi. Objasnit ću to. Ali kod gasa, jednostavno oni su rekli da je uvođenje sankcija na ruski gas i nedostatak gasa u Evropi u stvari pucanje u evropsku konkurentnost. I to je tačno. Evro je pao ispod dolara, ali šta? To bi trebalo nekada je bilo da je redovna situacija. Kad je evro niži i dolar viši, čija je ekonomija konkurentnija? Pa ona čija je valuta jeftinija. A međutim, banke podižu kamate, povlače likvidnost, jer je novac skup. Postavlja se pitanje kako ćete finansirati, koju prirodu ćete finansirati. U Nemačkoj se recimo svako šesto visokoenergetski zavisno preduzeća, takvih je mnogo, jer su se oni oslonili na ruski jeftin gas, zatvara. Neće da koriste Severni tok 2. Rusi kažu mi hoćemo kompresore koje smo platili Siemensu, inače nećemo da postavljamo gas. U stvari, u pitanju je velika igra. A šta se desilo? Ruska ekonomija je mnogo manje stradala nego što se to mislilo. Rublja je toliko ojačala da sad Narodna banka Rusije preduzima mere da oslabi rublju, jer će imati problem sa visokom vrednošću rublje. Dakle, to je ta jedna bankarsko-monetarna igra koja se dešava... Nije šesto u Moskvu. Fed, izvijete. Jesu osjećaju posledice? Samo ako mogu, ovo oko financija je jako važno. Americi preti najveća recesija. Americi. Zato što oni jesu najveći proizvođač gasa, ali oni ne mogu da dostave Evropi potrebne količine gasa. Biden je rekao 15 milijardi, evo dostavit će 30 milijardi. Treba nama naš gas, ne damo nikom. Pa naravno, pa to... Ja zato i kažem, dovodim u pitanje te elemente solidarnosti, zato sam im spomenuo vakcine. Dok svako će da gleda da zbrine sebe, svoju državu, svoj narod, što je logično. I mi smo ovdje gledali svoje nacionalne interese. Govorim sad o energetici, možemo da pričamo i o politici, ako želite. Ali gledali smo svoje nacionalne interese. Šta je država shvatila? U ovom momentu, mimo svega drugog, odličnog pitanja i bolnica, i puteva, i drugih investicija, i stranih investicija koje smo gradili, u prvi plan je izbila energetika. Mi nećemo biti gladni, da se razumemo. Može biti neka kratkotrajna nestašica nečega, pa se time manipuliše, pa se napravi velika
tema, ali država će rešiti pitanje i mleka, i hrane, i hleba, i možda ograničenja nekih cena u smislu da te namirnice budu dostupne najvećem broju stanovnika. To nas neće čak ni previše ni koštati. Ali energetika, pa zamislite da smo mi kupovali po 3000, evo milijarde nam fali, treba nam 3 milijarde, dve imamo jeftino. 3 milijarde puta 3000 dolara, to je 3 milijarde. Pa to je 30% srpskog budžeta. Da nismo na vreme radili, na vreme razmišljali, na vreme i pravovremeno su donošene određene odluke i mi sada imamo zalihe. Znači, mi smo mirni do polovine iduće godine, a onda ćemo vidjeti kako će ponašati tržište. Šta to znači? Neće nam padati proizvodnja, ako sam dobro razumeo, nezaposlenost nam je na rekordno niskom nivou, ne pada nam proizvodnja u industriji, to je dobro, mada imamo mnogo fabrika koje u stvari rade za neke evropske fabrike, za sada, ponaroštu u segmentu automobilske industrije, za sada tu nemamo nekih velikih posljedica i nadam se da ih neće biti. U prerađivačkoj industriji također nemamo pad, u investicijama, čak i stranim investicijama. A ponavljam, to je sve vezano za bankarski sektor i tako dalje, koliko ćemo moći da dobijemo para. Tržišta kapitala se pomalo zatvaraju. Jedno veliko pitanje je, to u stvari između ostalog veliki ulog u ovoj priči, jer taj ukrajinski rat ili specijalna operacija, to nije regionalni sukob. Šta se dešava? Odštampano je previše novca. Amerikanci su odštampali više novca zadnje 2,5 godine nego od 1960. do 2000. godine. Ali kad štampate tolike količine novca, pada vrednost tog novca. Tako su radili Evropljani. E, sada to dolazi na naplatu i onda političkim elitama, taj sukob u Ukrajini, između ostalog što žele da pokažu solidarnost, mi ne učestvujemo u sukobu, ali šaljamo oružje. Pa kako ne učestvujete u sukobu ako šaljete oružje? Onda postoje drugi politički odgovor. Mi nećemo vašu naftu, kaže dobro, ako nećete kupiti našu naftu, nećete kupiti naš gaz. Šta će da procveta? Šverc. Evo, recimo, Holandija, ona je jedan od najvećih uvoznika, da ne spominjemo Tursku, koja je sad u sjajnoj poziciji. Ne, jesi ti bio, govori se u Rotterdamu, postoji najveće skladište ruskog gasa koje drži neki Amerikanac. Gde? U Rotterdamu. Ne baš u Rotterdamu. Nemačka ima 44 milijarde metara kubnih mogućnosti skladištenja, ali to nije dovoljno za snabdevanje. Jer Nemci troše mnogo više od 100 milijardi. Ne možete vi da pravite snabdevanje samo iz skladišta. Morate da imate redovne isporuke. To su ti dugoročni ugovori koji su Rusi nudili, a Evropa je rekla tržište reguliše sve. Inače, ta mantra da tržište reguliše sve, ona će upropastiti upravo liberalni kapitalizam. To nije nauka. To je neko rekao, tržište reguliše sve i od toga napravio nauku. A taj aksion, to što vidimo, nije tačan, mora da se pojavi državni intervencionizam. Zamislite da smo mi u Srbiji pustili da tržište reguliše sve. Pa kolika bi bila cena gasa? Kolika bi bila cena struje? A i u Americi je država reguliše. Pa bilo bi beskonačno, taj sistem bi pukao. Znači, mora da postoji kontrola od strane regulatora koji postoji svugde na zapadu, ali mora da postoji i kontrola od strane države. Kako se to zove? Mi to smo uglavnom znali za subvencije u poljoprivredi. Ne u industriji, osim za posebne stvari, jel tako, i ne u energetici, ali se smatralo da to tržište. Sad države moraju da intervenišu. Evo, Scholz 65 milijardi za sprečavanje inflacije. A mi ovim sada, kreiranjem cena koje se mnogima ne sviđa, mnogi to kritikuju, naročito oni koji su neprijateljski raspoloženi prema vlasti. A šta hoćete? Da Srbija dobije visoku inflaciju? Pa bar mi pamtimo inflaciju koja je bila na 100.000%. Šta hoćete? Da sve obezvredimo. Šta hoćete? Da ostanemo bez radnih mesta? A mi treba zaštitimo svaku proizvodnju. Šta hoćete? Da dobijemo i stagflaciju? Što će se desiti u EU, krivi podatke. Šta znači stagflacija? To znači da istovremeno imate inflaciju i pad društvenog proizvoda. Znači nije samo obezvređenje u novcu. Ako vam pada društveni proizvod, šta se dešava? Ostajete bez radnih mesta. Pa što pale račune za gas i struju u Italiji? Što je u Češkoj neka marginalna partija okupila 70.000 ljudi? Na kom pitanju? Na pitanju sankcija prema Rusiji, odnosno na pitanju zašto mi nemamo normalnu cenu energenata i zašto mi dozvoljavamo da nas zbog politike i navodne solidarnosti u politici sa jednim američkim državama, koji sigurno neće imati te posljedice koje ima Evropa, koja je na putu da postane vazalna, ovaj narod je navikao dobro da živi u Evropi. Hoćemo to da srušimo? Ja sada ne govorim o specijalnoj vojnoj operaciji. To je neka druga priča. Zar nije papa rekao da je lavež NATO-a pred vratima Rusije otvorio mnoga pitanja? Ko je koga lagao? Ti to znaš bolje nego ja i vidim da kod vas i na televiziji i ti lično o tome znaš mnogo više nego ja. Ali evo samo sam spomenuo. Možemo se posle vratiti na političke aspekte te krize. Druga stvar, Azija. Taj pokušaj da se ograniče cene nafte
i gasa u Evropi je pomalo budalast. Zašto? Pa zato što prvo desit će se reeksport. Recimo Holandija ili Turska. Oni će da kupe rusku naftu, a odatle će da je prodaju. Svi prave one lažne papire, svi trguju, pa i dalje se uvozi ruska nafta. Ako mene pitate, ja sam čovjek iz biznisa i jako dobro znaš što se radi. Ako znam ja, znaju i obaveštene službe. Prema tome, te sankcije nisu baš takve kako to pričaju ovi evropski činovnici. Kako se zapravo radi? Kako se trguje? Kojima je važniji pride od standarda stanovništva u sobstvenim zemljama. U sobstvenim zemljama. Dakle, postoji taj reeksport, to je šverc. Kako su Bugari sad kupovali gas? 30% skuplje od Turake, 32% skuplje od Grčke Depe za taj isti gas. Čim imate posrednika, pa čak mi platili neke procenat više, jer smo morali da kupujemo preko Mađarske to što nam je falilo. I nije nikakva tajna. O tome govori i predsednik. Samo što smo mi na vreme mislili. Dakle, to je to. Ruski gas, gde će da ode? Otići u Aziju. Indija podigla, Kina je kupila rekordne količine, 70 milijardi to. Indija kupila rekordne količine. Nema više lokauta u Kini. Kina je ponovo počela da se podiže u meri u kojoj to treba. Ko će da izgubi na konkurentnosti? Pa izgubit će Evropa. Hoćeš ti u Americi da prodaš evropske proizvode? Teško. A izgubio se tržište od 160 milijardi u Rusiji, zatvarati se kinesko tržište, ali pravite problem i oko Tajvana i oko svega drugog. Pa šta će da se desi sa tom Evropom? Prema tome, meni su ove zelene politike, odnosno zelenih političkih partija u Evropi, ima ih, nažalost, najviše u Nemačkoj, ali se ta nekakva proamerička politika sada javlja i u Francuskoj, javlja se čak i u Italiji, koja je uvijek bila samostalna, njoj vlade nisu ni bile toliko bitne. Evo, u Češkoj vladi su 4 ministra podnela ostavku. Koliko je palo? 4 vlade je palo zbog tih pitanja. Za čega mu će nama politička nestabilnost? Ako dobijete socijalnim elementima izazvanu političku nestabilnost u Evropi, na šta će ličiti ta Evropa? Govori se da su opšte demonstracije, da će biti rušenja režima, da će biti nestašice. Meni pričaju moji prijatelji iz biznisa da je to neizbežno. Ta socijalna priča. Srbija ima tradiciju bune. To vidimo kad se kod nas pomalo buni i opozicija. Nema tu mnogo elemenata ekonomske politike. Bunimo se protiv ovog, se bunimo protiv onog. Ok. Imaju svoje elemente za, imaju svoje elemente protiv, ali to nije prava politika. A ovdje u Evropi postoji tradicija socijalnog bunta. I onda te će vlade morati da reaguju. Mnogo su para odštampali. Centralne banke ne smaju više da štampaju toliko novca. Oni će uložiti u pad inflacija. Da li će je sprečiti? Neće. Jer je već previše odštampano. Prema tome u Evropi će biti i inflacija i stagflacija. Zašto sam toliko vremena potrošio, hvala vam što ste mi dozvolili, pa zato što se sve to što se dešava u Evropi, u stvari odražava i na Srbiju. Nama je inflacija uvezena. Nijedan ne postoji element, ekonomski ili neki drugi, da je to proizvedeno u Srbiji. To je uvezeno, zato što je to napravljeno u Evropi. A mi zavisimo od Evrope, ona je najveći partner. S Rusijom sad teško, ne možete ni kamion da prosledite, sve je zatvoreno, možemo teško da trgujemo, možemo nešto radimo preko arapskom i islamskom svetu. Čim niste uveli sankcije prema Rusiji, imate političke elemente da teško pristupate kapitalu. Morat ćemo ponovo da pregovaramo i sa Svetskom bankom i sa MMF-om, možda i sa nekim izvorima kapitala tipa arapskog ili državnog kineskog kapitala ili ne znam, nije slično, što nam sve bespotrebno dovodi u tešku situaciju. Da vas samo podsjetim koliko smo dobro radili, jer to je stvari bila osnovna ekonomska strategija Srbije, da se povećaju bankarski rejtinzi. Mi smo sad na BB+. Jedan korak nam je falio, možda par nedelja da pređemo na BBB-, a to je investicioni rejting. Znate koja je razlika para, investicioni rejting i ovo što kažemo, ajde da kažemo taj finansijski rejting? Bilo bi potpuno drugačije. Srbija je imala odličnu strategiju prethodnih 10 godina kad je u pitanju fiskalna i monetarna politika. To pokazuje i stabilnost evra. Mi nismo štampali pare. Naše pare su realne pare. Mi nemamo štampanje para. Činjenica da povećavamo devizne rezerve, kako u zlatu, tako i u devizama, govori da ništa što je bio inflatorni problem nismo finansirali iz deviznih rezervi, što znači da su naše financije zdrave. Jer ja vidim ove analitičare, niko ne ulazi u suštinu toga. Ne, mi da smo zahvatili u devizne rezerve Narodne banke ili devizne rezerve u zlatu, pa to bi bio kraj srpske ekonomije. Ne samo da to nismo uradili, nego smo povećali i rezerve u zlatu i devizne rezerve. Prema tome, mi smo dobro radili. Imamo dovoljne količine energenata.
Ostaje nam to pitanje snabdevanja naftom. Naši prijatelji iz Rusije, a vi znate da mene često optužuju da sam ruski špijun, će morati da razumiju da Srbija mora da prerađuje naftu u kapacitetima naftne industrije Srbije. Kako ćemo oko toga da se dogovorimo s njima? Sada, čija će to nafta biti? Čekaj, ruska nafta više naftovodom ne može da dođe. Naftovodom ne, zato što je ruska nafta sama po sebi, znači uvedene su neke sankcije, a s druge strane, naftna industrija Srbije se tretira na zapadu, iako je to srpska kompanija registrovana po našim zakonima, tretira se do većinskom vlasništvu Gazprom Njefta. Da će da se ustupi vlasništvo, da makar dok prođu sankcije, pređe u vlasništvo države Srbije. Jako bi bilo teško da sa moje strane ja sada u javnosti otvaram tako osjetljiva pitanja. Jer vidite, novine su otvorile. Pa novine su otvorile, ali novine nemaju tu vrstu obaveze. Ja sam i narodni poslanik i visoki funkcioner, mada zamrznut, partije koja će ponovno imati učešće u vlasti, pa ja ne bih sad baš o tom pitanju, više od toga da će se to pitanje rešiti i da se mora rešiti. Jer mi smo videli ubrzane aktivnosti. Hoće li to biti nafta iz sa Bliskog istoka? Nafte ima. Iz Irana, iz Saudijske Arabije. Jel ima da se kupi? Za razliku od gasa, nafte ima. A možete da kupite i možete da kupite rusku naftu od Arapa? Može. Pusto preprodaš to. Po njemu odlično. Pa to je ta sad velika priča. Može i ruski gas od Amerikanaca. Pa Amerikanci malo i uveze nekada ruskog gasa, ima tu različitih priča. Nije tako to sve tvrdo. Pa čekajte, koliko američkih reaktora atomskih zavisi od ruskog uranijuma? Čekaj, za to nema sankcija. Za uranijum nema. Pa čak su ukinuli neke sankcije koje su uvezli na đubrivo, na neke plemene. Jer im treba za poljoprivredu. A bili su uveli Amerikanci sankcije, pa su ih sad ukinuli. Ali Evropa ne može da ukine. Čekaj, u Evropi je zabranjeno da ukine. U Evropi još uvijek zabranjeno, ali su Amerikanci ukinuli. Sve što im je... Sve što im treba, znači ništa to nije problematično, oni su velika sila, oni sada upravljaju, vraćaju 300.000 vojnika u Evropu koji su bili isterali. Zato je Angela Merkel morala da ode jer se menja ta centralna evropska politika. Sad bi trebalo Poljska da proba da se zameni da bude glavna evropska zemlja. Ono što je nekad Nemačka bila da bude Poljska. Tako je, ali interesantno da su Poljaci sada tražili ratnu odštetu kao saveznici Nemačke u aktualnim okolnostima, ali tako... U toj solidarnoj evropskoj politici mi počnemo sada priču o... Dobro, to su možda izbori u Poljskoj. Sećate se, bila je ta priča i u Grčkoj. Bilo je tu sad svega, ali kakva je to jedinstvena politika i na čemu vi gradite jedinstvo ako vi sad, na primjer, imate takve političke zahteve kad im vreme nije? Ali u Poljsku se mnogo ulaže u smislu i oružja i vojnika, naravno, američkih. Poljska je glavni protivnik Rusije u Evropskoj uniji. To možemo i praktično da vidimo. Poljska čak ne želi da pusti ni da Jamal, to je taj gasovod koji ide preko Belorusije, to je isto jedan veliki kapacitet, radi kako treba. A je radi taj gasovod? Pa više ne radi nego što radi. I zanimljivo, Ukrajina radi. Čekaj, preko ukrajinski gasovod nesmetano u sred rata radi. Radi. Evo, ponudili sad i drugi krak da otvore, da Ukrajina pomogne Evropi da dobije ruski gas. A neće da otvore Severni tok 2. A Rusi sad kažu, mi nećemo da... I dobijemo, mi smo ranije dobijeli preko Poljske taj preko Ukrajine. Mi smo dobijeli preko Ukrajine, preko Mađarske, preko Beregova smo dobijeli. Taj pravac ni sad ne radi, mogo bi da radi. To su dosta stari gasovodi, ali ja mislim da je tu najveći problem... To su još iz vremena Brežnjeva, 70. godine. Pa tajde su bili ti gasovodi Družba, ali mislim da je veliki problem što se može desiti... Bile su izjave pojedinih ukrajinskih poslanika, ne članova vlade, da se može desiti da njima zatreba taj ruski gas, jel tako, pošto je velika zima, skladišta u Ukrajini nisu baš pune i tako dalje, pa se može desiti da to nije siguran pravac transporta ili barem tako Gazprom priča iz krajnje možda i političkih razloga, ali stvarno se može desiti da neko počne da preusmerava delove tog gasovoda zato što to Ukrajini i treba. Ukrajina je zemlja na čije teritorije se vodi rat. Kao što je i ovaj sukob izbio kad su Ukrajinci prestali da plaćaju ruski gaz, kad su odvrtali slavinu, radili su šta su... A i krali gas. Prvo, cela Ukrajina se izdržava na krađi ruskog gasa. Tako i počelo pre Majdana. To je bilo dve godine, ali su imali ogromne prihode od transporta gasa. Mada je interesantno kako Ukrajinci plaćaju ovaj rat sada. Oni ga plaćaju, prodali su 28% obradive zemlje, na primjer. Oružje se od strane Amerikanaca isporučuje po zakonu o najmu i zajmu, što znači da će to morati da vratite. I druge evropske zemlje su nešto pomogle, nešto mora da se plati. Oni su u stvari dali staro oružje, a prave se dogovori da Amerikanci i Nemci, recimo,
MC tenkova, Amerikanci, ne znam, rakete isporučuju i to je jedna potpuno nova, da kažem, situacija u smislu savremenosti oružja i broja stranih vojnika koji će biti stacionirani na teritoriji Evrope. Ne vjerujem da će doći do globalnog sukoba, ali ovaj sukob je globalan po posljedicama. Šta to znači? Pa jedan Meksiko je odbio da sarađuje sa Amerikom. Saudijska Arabija razmišlja o Petru Juanu. Neki razmišljaju o gasnoj rublji ili o zlatnoj rublji ako se stigne u dovoljnih količina gasa u Rusiji. Na Šangajskoj berzi se trguje potpuno drugačije. Ok, nećemo ruski ugalj, eksplodirala je Australija sa izvozom uglja, ali će se ponovo izvoziti i ruski ugalj, ja sam to siguran. Jer kad pogledate matematike, koliko čega ima, ako u Evropi fali 150 milijardi metara kubnih, ako Amerikanci u budućnosti, na primjer u periodu 5 do 7 godina, čak i da se dobro potrude i da im radi onaj Freeport i da napravi još 500-600 brodova koji će to da voze, jer u proseku na 3 minute treba da uđe brod u neki terminal u svetu, veliki, da bi se to sve isporučivalo kao LNG. A isporuke cevima su mnogo konkurentnije, mnogo jeftinije, mnogo pouzdanije. Šta da vam kažem, mislim, to će sad biti jedna velika igranka. Ali ovo je jedna nova geopolitika sveta. Prave se novi SWIFT sistemi, ali između koga, između drugih zemalja. Povećava se trgovina u nacionalnim valutama. Imate čitavu Aziju praktično koja se nije prisjedinila sankcijama Rusije. Čitavu Afriku, čitavu Južnu Ameriku. Bajdenove inicijative Južnoj Americi nisu uspele. Evo sad ko će da pristupe BRICS-u. Ne samo što je Brazil član, mada su tamo izbori pa se gleda šta će biti u odnosu prema BRICS-u, ali Indija je u BRICS-u, Kina je samo podsjećam, Južna Afrika, ali sad hoće Saudijska Arabija, hoće Iran. Ne znam, može se sutra hteti Turska. Mada će ona čuvati sad svoju poziciju regionalne sile preko koje sve može da se odvija. Količine gasa koje se spomenju u Tapu i Tanapu iz Azerbejdžana su prosto nedovoljne. Šak Deniz to nema. Oni suštinski zavise od uvoza ruskog gasa. Šta to znači? Čekaj, da li Azerbejdžan ne prodaje ruski gas? Ne. Oni izvezu u potpunosti sve što oni proizvedu, a iste te količine koje im trebaju vezu iz Rusije. Zato što ono handmade, proizvedeno u Azerbejdžanu, bez ikakvih sankcija može da ide u Evropu. A mi ćemo za toliko uvesti... Oni za sobstvene potrebe uvoze ruski gas. Dobar deo uvoze za sobstvene potrebe uvoze ruski gas. Pa to su te male tajne. Zemlja koja ima najveće zalihe gasa je Iran. Sad kad to krene se širi po Aziji... Je to iranski gas. Iranski gas. Iran ima rezerve gasa kao Rusija. Nešto niže, ali druge najveće dokazane svetske rezerve. Pa neće ni Norveška prazniti sva svoja skladišta. Oni su inače imali, odnosno, izvinjam se, mesta proizvodnje. Njihovo najveće proizvodno polje je bilo Groningen. Oni su planirali da smanje značajno. Znači, Evropa ne može računati dobro u vreme ove krize, godinu, dve dana. I pitanje je kada će se napraviti mir. Jedna stvar je kada će da prestanu borbe, kada će da prestane rat, ali ti dobro znaš iz istorije da je nekad jako teško napraviti mir. Da li će to biti neka nova Jalta? Ta neka nova Jalta se neće praviti na G7. Poznaješ važne ljude i u Moskvi. Da li neko zna dok će ovo trajati? Pre će pregovarati G20 nego što će pregovarati G7. Ako hoćemo da napravimo taj novi uravnotežen svet i po vojnoj, i po političkoj, i po ekonomskoj moći. Jesi čuo ideju dok ovo traje? Izvini, koga? Dok će ovo da traje? A dok će da traje? Pa sad ne znam, svi su mislili da će Rusi da vode brze operacije. Neće. Problem mora da traje dovoljno dugo. Negdje će morati se napravi neki dogovor. Ne znam kako će izgledati Ukrajina. Mi priznajemo celovitost Ukrajine. Ali je pitanje kako će ovaj rat da se završi. Mislim, teško je oduzeti Rusiji kriv. On je već deo ustavno-pravnog poretka Rusije i to tako smatra. Šta će biti sa Donbasom, ne znam. Pa onda imate ove Himarse, američke rakete. Onda sad kaže Lavrov, nova geografija. Je tolika da vi više raketama ne možete dobaciti u Donbas. Pa koliko je to kilometara? Ja sad to ne znam šta će se to desiti i kada će se završiti. U svakom slučaju, pošto ne mogu da se vode dva rata istovremeno, pretpostavljam da i Kina ima neke svoje interese. Ona neće rat sa Amerikom oko Tajvana. Ali svima odgovaraju sad na neki način ti sukobi. Kome odgovara ovaj sukob? Pa svima onima koji su bili pod američkom čizmom. Osim Evropi. Svi se izlače iz dolara, svi se izlače od tehnoloških zavisnosti. Čime mi plaćamo ruski gaz? Pa mi plaćamo ruski gaz trenutno u evrima. A možemo da ga platimo i u rubljama. Jako mnogo ljudi je došlo u Rusiju, u Srbiju i Ukrajinaca i Rusa. I donali su dosta rublja. Mi smo čak razmišljali da ima rublja, puna Srbija rublja. Da platimo rubljama, ali rublja sad nije za zanemariti. Raste obim razmene i sa Iranom će rasti, i sa Pakistanom, i sa Indijom, i sa
Znate šta, to su berze. Znači, dolar će ostati mnogo moćniji, nažalost, od evra ove situacije. Vidjeli ste ko je porastao. Ponovo je porastao švajcarac, ali to je sad sve pitanje. Sad će biti opet u problemu oni naši ljudi koji su imali indeksirane kredite u dolarima. Ljudi su svašta radili. Jedno vreme je dolar bio jeftiniji. Švajcarac je manje rešen kako je rešen, ali u stvari to je jedna velika igra. Ili da prevedem na srpski. Baš me briga kako se zove tvoja moneta. Dolar, evro, jen, rublja, juan, sve jedno. Imaš li ti resurse ili nemaš resurse? Imaš tehnologije ili nemaš tehnologije? Trenutno na zapadu više nema novih tehnologija koje bi dali tu vrstu prednosti zapadu da bi mogao da vlada svetu. Frižider davno izmišljen, televizor davno izmišljen, mobilni telefon davno izmišljen. I to se proizvodi u Turskoj, u Kini, to su u Evropi ne proizvodi. U Indiji i u Rusiji, što znači da su u stanju da proizvedu najbolje programe. Svi razvijaju svoju proizvodnju procesora. Nekad ste to kupovali u jednoj dve fabrike, nekom IBM-u, ne znam. Sad Rusi prave svoje procesore, Indici prave svoje procesore. Svi ulažu u svemirske tehnologije, Kinezi prave svoje procesore. Kinezi imaju svoje motore za svemir. Rusi još uvijek prodaju Amerikancima za najteže brodove, raketne motore za svemir. I dalje je posao da ruski kosmički motori se izvoze u Ameriku. Da, i dalje to traje. Ugovor traje još godinu nešto dana i Rusija redovno isporučuje. Rusija se jako trudi da u međunarodnim odnosima ispunjava sve svoje obaveze. Sve ugovore dugoročno. Ali istovremeno traži da vi ispunjavate odnose ono što ste vi ugovorili prema Rusima. Tako da to je jedna velika promjena sveta i ništa, prosto više ništa neće biti isto. Teško će se napraviti mir, rat će pre ili kasnije da stane. I evo ja sam rekao, više će se pregovarati o novom miru u okviru G20 nego u okviru G7. Znači više G7. Će biti partnera u kući. Biće mnogo više partnera nego što... Pa znate šta, i kad se pravio mir krajem drugog svjetskog rata, ti to bolje znaš nego ja. Bilo je više razgovora, mi svi znamo samo za Jaltu, ali bilo je razgovora i sa drugim zemljama i... Kairske konferencije, bilo je svega tu. Teheran i... Tako je, nije to samo bila neka Jalta, pa su tu, ne znam, Roosevelt, Churchill... Pa kad su bili ratovi 90-ih kod nas i stalno u Ženevi su bili... Uvek su veliki krojili kapu. Zato je dobro što mi nismo uveli sankcije Rusiji zbog pitanja Republike Srpske, Kosova i Metohije. Vidite sve ove ubrzane aktivnosti. Sad čak i Slovenija ima specijalnog predstavnika za Zapadni Balkan. Mada se Zapadni Balkan pokazao politički moćniji nego što se to nekom sviđa. Ali to jeste ideja Srbije, to jeste Vučićeva ideja i videli smo da su i drugi prepoznali u regionu i možda će nam zaista to doneti odlažene političke, a pre svega ekonomske benefite. Govorim se da će i Grčka i čak Italija se priključuje otvorno. Italija ne verujem, oni su, ali Grčka bi mogla da ima interes od ekonomske saradnje sa zemljama Zapadnog Balkana, ako ništa drugo kao turistička, velika turistička destinacija. Turska za sad ne, previše je dobra pozicija, regionalna i pozicija, bez obzira što je lira pala, ali oni sad postaju i ekonomska sila, već su postale, sigurno su kao druga armija NATO-a, velika vojna sila i nalaze se, što bi rekli, gde treba trenutno geografski. Imaju veliki uticaj sada, vidite da se sve češće pojavljaju kao posrednici, da se Erdogan prikazuje sve više kao državnik. Danas i sutra je i kod nas, što je veoma važno, jeste. Turska ima interese na prostoru i Srbije, koji se uvijek ne poklapaju sa našim interesima, ali istovremeno postoje stvari gde Turska i Srbija jako dobro sarađuju. Prema tome, ta naša politička doktrina mira i stabilnosti u regionu za očuvanje nacionalnih interesa i ekonomskog razvoja, ona je sigurno u ovom momentu za interese srpskog naciona, ali i države Srbije. Namjerno sam rekao srpskog naciona, jer nas ima i u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj, ima nas nešto i u Makedoniji, ima nas nešto i u Mađarskoj, ali to nije nikakva, ne znam, vidim, možda nije najbolje sročeno taj srpski svet, ali to nije nikakva ekspanzija Srbije teritorijalna ili bilo šta, nego to je pravo svake države da vodi interesa o svom narodu u regionu, kako god je organizovan, na jedan način u Crnoj Gori, na drugi način u Republici Srpskoj. Svi to mogu da rade i to je poželjno, osim Srba. Pa pogledajte, da je neko pričao da ovako može biti saradnja sa Mađarskom prethodnik samo nekoliko godina unazad, svi bi rekli da se da je lud. A mi sad odlično sarađujemo sa Mađarima. I na ekonomsku korist i jednih i drugih. I raste i robna razmjena, raste sve. A znaš koliko je bilo straha 90-ih? Pravljenje mađarskih županija, ocepljenje Vojvodine, šta sve? Dobro, ali i u Mađarskoj se spominjao Trianonski sporazum. Sad se o tome ne govori na taj način. Svi su shvatili u stvari da te promjene koje se dešavaju u Evropi, ukoliko mi budemo orijentisani samo na nacionalizme, same po sebi koje ništa ne mogu da proizvedu,
šta će se desiti? Mi u stvari nećemo moći da se odbranimo. Mi nećemo samo biti vazali, mi ćemo biti pregaženi. Prema tome, strategija Srbije je po mojoj proceni sada jako dobra, važno je zadržati unutrašnju političku stabilnost. Recimo, evo, mogu da kažem nešto, nadam se da se kolege poslanici neće naljutiti, ali napravljen dogovor oko skupštinskih odbora. Apsolutno se poštuje. Evo, zar nije Borko Stefanović predsjednik odbora za spoljne poslove? Siniša Kovačić za kulturu. Nema veze, ali sve se to sad nekako desilo. Evo, sad samo da Milica, vidimo... Milica, zavetnica za dijasporu. Pa dobro, evo, ja sam navio samo jedan primjer. Hvala ti što si mi pomogao. Smatrao sam da sad ne ispada da baš sve naše poslanike imenujem, ali sve se ispoštovalo do sada. E sad vidjet ćemo kako će izgledati, znači, rad tog parlamenta, ako treba i neki politički kompromisi koji će se možda desiti na bolji ili na lošiji način, da će se sigurno desiti, ali ja se nadam da će sve biti u cilju očuvanja političke stabilnosti i nastavka ekonomskog razvoja. Da ostademo na niskom nivou nezaposlenosti, da plate rastu tempom koji je realan, da nikako ne trošimo više nego što zarađujemo, da ne zahvatamo u devizne rezerve, da ono što se zadužujemo bude zaista samo u funkciji ne potrošnje, nego u funkciji očuvanja ekonomske stope rasta ili, da kažem jednostavnije, daljeg ulaganja u održivu privredu. Posebno će to očigledno morati sada da bude u poljoprivredu, zašto da ne, u zalivne sisteme. Morat će da bude energetika. Energetika je izbila u prvi plan, očigledno. Ok, desili su sve te nestresne situacije. Ja zaista ne želim drugačije ni da ih nazovem sa proizvodnjom uglja, ali mi imamo dovoljne kapacitete. Evropska komisija je rekla da su prelazni kapaciteti do 2050. godine gas i atomska energija. Srbija će morati da razgovara i o atomskoj energiji, Srbija će morati da razgovara o izvesnim kapacitetima na gas. Neke imamo i koristili smo. Evo i ovih dana, ako pogledate, to su zvanični podaci, EPS nešto struje pravi iz gasa, ali da ne ispadne to preskupo. Šta je sa gasnim centralama? U sklopu južnog toka govorilo se da će Rusi izgraditi u Srbiji dve gasne centrale. Nešto se struje i proizvodi od gas. To su naše centrale. Teto Pančevo je, da kažem, Gazprom Energo Holding. To ima 200 megavata. Imamo ono sada približno 200 megavata. To je ono što je relativno, ova je nova, pa je vrlo energetski efikasna. U Novom Sadu je također dosta dobro postrojenje, sve smo to sposobili. Imamo i rezervu 70 MW u Zrenjaninu. Malo je slabija energetska efikasnost, pa ćemo to koristiti samo ako moramo. Ali, dakle, određene alternative postoje. To je za neke interventne situacije. Dobro, znate šta, ja neću nikoga da plašim, ali se može desiti da u datom momentu ne možete da kupite dovoljne količine električne energije na tržištu. Naveo sam vam zašto. Ogromni deficit je u Nemačkoj, ogromni deficit je u Francuskoj. U Italiji, ako bude kubrila sa gasom, a već postoje određeni problemi, možete biti i tu i kad vam najveće zemlje nemaju dovoljne količine. To, zelene energije, vetrenjače, sunce, ima sunca. Ja od jutra govorim, to je još Cervantes u Don Kihotu vetrenjače završio. A ja neću, znate šta, ja znam da će me kritikovati zbog što kažem, ali zelena energija, to je lepo zamišljena stvar, ali ona ne može da dovede do energetske nezavisnosti. S druge strane, to je ozbiljan biznis visoko razvijenih zemalja. To je 3%. Energije se dobije na taj način, a u Evropi 15%. A koliko te košta? Ne može da bude 15%, nikad neće biti 15%. Govori se u neke evropske... Biće maksimum 12% u odnosu na energetske potrebe. Ali je problem balansiranja tih sistema. Vi u stvari morate imati dve energetske politike. Jedna je zelena, a automatski sa tim morate napraviti, na primjer, gasne centrale. Nestalo sunca, a gledaš u nebo, nema struje, pali. Šta da pali? Atomsku centralu ne može da pokreneš za 15 minuta. Dok neku rotacijnu rezervu držiš, trošiš vodu. Znači, nećeš da držiš to u hidroelektranama. Neku reverzibilku, prekidaš odno, pa najbrže ti je da upališ neku gasnu centralu. Ili ukoliko imaš viška vodenih potencijala, nemamo sreće s ovim sušama, drži se tako za neke rotacijne rezerve, se drže, pa ti time balansiraš sistem. Ali koliko te to košta? To su užasne količine novca. Znači, tako moraš tu energiju da kupiš. Znači, ne možemo tako da radimo. To mora da bude izbalansirano. Okej. Nek se izgradi to što treba da se izgradi ili što smo već potpisali u smislu zelene energije, ali zelena energija i gas. Gas je priznat kao zelena energija. Atomska energija je, izvinite, veoma čista, osim ako ona eksplodira. Prema tome je i jeftina. Ali je dug period gradnje. Mi sada počnemo da gradimo atomsku centralu, treba nam 12 godina. Ona će biti rasprava. Hoće li to biti Westinghouse i Amerikanci, hoće li to biti Francuzi? Ako bude velika, to košta 15 milijardi. Ili će biti Rosatom, to je nebitno, zato što ti se isplati. To su centrale koje se najpre najbolje isplate i držiš potpunu energetsku stabilnost u svojoj državi. Sad što smo mi to odbili iz, ja bih rekao, političkih razloga posle Černobila, imaš Rosatom, imaš Francuze,
imaš Amerikance. Biraj ili dovedi sva tri ako ti dozvole. Gospodine Bajatoviću, hvala vam. Hvala, najvažnije da ne bude zime. Sam pričao malo više. Neće biti, Mariću, malo je špekulacija na tržištu ogromnom, to znate, drveta, malo je oko peleta problem, ali mislim da će se uskoro i ti problemi rešavati, malo je skuplje nego što treba. Ja sam čak izrazio strah, ako struja bude tako jeftina, a prejeftina je, i ako gas bude na ovom nivou, znači 7-8 puta jeftiniji nego u Evropi, pošto bi neko trošio, to je samo stvar svesti. Ako mi shvatimo da je naša najveća prednost da uštedimo 15%, a možemo? Možemo. Nećemo ništa uvoziti, neće biti restrikcije. Eto, idealno. Eto, ako mogu da pozovem na tu vrstu svesti. Imamo rešenje. Mi radimo na tome, ne brinite ništa. Evo, ja od jutra sam počela i neću se zaustaviti ni narednih dana. Hvala vam još jednom što ste bili sa nama.